Srdačan pozdrav s ljubiteljima šaha, ovom prilikom pogledat ćemo jednu veoma zanimljivu partiju, partiju koja je odigrana u okviru meča za titulu prvakinje sveta u šahu. Ranije ove godine u Kini sastale su se braniteljka titule, dakle šampionka sveta Tan Zhonghui i njena izazivačica i ipak favoritkinja po rejtingu Zhu Wenjun. Meč je bio izuzetno borben, ove dve igračice su rođene iste godine, dakle imaju po 27 godina i da kažemo, tukle su velike bitke još od juniorskih dana, praktično su obe ponikle u ovom snažnom šahovskom programu koji sada uspeva da realizuje Kina. Naravno, meč je bio veoma napet i čak 5 od 10 odigranih partija je okončano pobedom jedna od igračica, 3 partije dobila Zhu, 2 partije Tan i tim je Zhu uspela da osvoji titulu. Uz to želim da odgovorim na pitanje koje je pristiglo, zašto nema toliko u poslednje vreme ovih najaktuelnijih partija. Naravno, mi ćemo uvek pokazivati najbolje partije sa turnira koji su aktuelni, koji se odigravaju, ali s druge strane, bilo je dosta pritužbi da smo zanemarili šahovske klasike, odnosno da ponekada pokušamo po svaku cenu da pokažemo partiju koja je odigrana istog dana kada se odigrao neki veliki turnir, odnosno kada je u toku veliki turnir, a da partije prosto ne zadovoljava po kvalitetu. I to je zaista tačno. I sam sam više puta razočaran, recimo kad pratimo turnir u Norveškoj, imamo 5 partija u jednom kolu, 4 su okončane remijem, samo jedna je ona koja je takva da je igrač zabeležio pobedu i onda mi po prirodi stvari, po sili prilika pokažemo tu partiju koja je pritom veoma, veoma tanka. Jednostavno, ta potreba da se, da kažemo, teži za aktuelnošću i da se prikaže nešto što je moguće svežije, ipak ne sme da bude značajnija od, pre svega, naše želje da pokažemo ono što je zaista kvalitetno. Stoga ćemo uvek napraviti izvesnu pauzu da vidimo, u stvari, kada se turniri okončaju, šta se iskristalisalo da zaista kvalitetno i da onda, u stvari, pokažemo partije koje su najlepše i iz kojih najviše možemo svi zajedno da naučimo. Naravno, da imam vremena da mogu da napravim 3 ili 4 snimka dnevno, onda ne bi bilo nikakvih problema da se pokažu i takve, da kažemo, slabije partije, ali ovako zaista nema nikakvog razloga da forsiramo praktično od nekih 250 snimaka koliko godišnje možemo da postavimo, da od toga bude 100 nekih aktuelnih partija, samo zato što su aktuelne i jako su slabe, a pritom zanemarujemo zaista nešto starije kvalitetne partije. Naravno, uz ovu ogradu, sad ćemo pogledati ovu zaista lepu partiju. Šta više, dvoumio sam se da li da pogledamo treću ili petu partiju meča, ali ipak gledat ćemo petu partiju ovog meča, koja je zaista pokazala vanredno veliki talenat Zhu, odnosno njenu i taktičku naoštrenost i zaista sposobnost se snađu u veoma, veoma haotičnoj poziciji. Inače, prvih 5 partija ovog meča je odigrano u Šangaju, drugih 5 partija u Chongqingu, dakle po 5 partija igrano u rodnim gradovima obe igračice. Naravno, Kinezi su od toga napravili spektakl. Tan je otvorila partiju potezom e4. Sledi e5 i na ovom mestu odmah lovac c4. Kao što smo videli u velikom broju partija, sada beli igrači vole da počinju na ovaj način lovčim otvaranjem, onda kada se plaše da prosto može doći do ruske odbrane. Dakle, ovako isto belim figurama igrao nedavno Carlsen protiv Caruane, kao što smo mi videli, uspio da ga savlada upravo zbog toga što Caruana igra skakač F6 u drugom potezu i onda želeći da onemogući ovaj potez, on je jednostavno odigrao lovac C4. Istom tom logikom se rukovodi Tan. Skakač F6, D3, C6 i skakač F3 na ovom mestu. Naravno, ova pozicija nije nikako nepoznuta za Zhu, ona je crnim figurama više puta igrala ovu poziciju. Lovac C5 je recimo igrala na ovom mestu protiv izuzetno jakog velemajstora, nama dobro znanog Arkadija Najdića, i tu partiju izgubila prošle godine na turniru u Britaniji, dakle na Isle of Manu, a uspela jednu partiju da nedavno remizira upravo u kući na ovom mestu lovac E7 protiv Harike, dakle veoma, dakle, jake igračice iz Indije. Ali na ovom mestu se opredeljuje za drugačiji potez, dakle D5, isto kao što je igrao Caruana protiv Carlsena, dakle, lovac B3, A5, A4, naravno, beli odmah blokira ekspanziju crnog AP šaka, šah, kako bi se isprovociralo C3, lovac se vraća na polje D6. Veoma, veoma harmonična
igra crnog. U suštini razvoj crnog je veoma brz i ni po čemu ne zaostaje za belim. Sad na ovom mestu u stvari treba se opredeliti za odgovarajući put. Mi naravno ne možemo ulaziti u sve pojedinosti, mogućnosti koje mogu nastati. Na ovom mestu je tan rokirala. Drugi potez koji se takođe nameće jeste potez e pešak uzima na d5, koji je veoma, veoma često praktikovan. Dakle, c uzima na d5 je automatski odgovor i sada su beli pokušavali zaista svašta. Jedan plan je skakač a3, pa onda, dakle, kako bi se premanevrisao na polje c2, izvelo jako d4. Takođe, postoji druga ideja na ovom mestu, to je potez lovac g5, recimo lovac e6 i sada skakač a3, pa sa daljim skakač c2. Dakle, veliki broj partija je igran upravo u ovom kompleksu pozicije. Takođe, pored razmene na polju d5, moguće je odmah lovac g5, što je takođe veoma često praktikovano. Ovako recimo tekla partija između Karjakina i VI-a prošle godine. Dakle, Kinezi očigledno vole crnim figurama da primenjuju otvaranja. Naravno, nakon lovac g5, Karjakin se odlučio za d uzima na e4, uzima h6, lovac h4, rokada i igra je bila veoma, veoma interesantna. Partija je okončana pobedom belog, dakle Karjakina. Dakle, ovo je veoma važna raskrsnica, naravno mi ne možemo ući u ove detalje, bi zaista ova analiza svih ovih subtilnosti u otvaranjima dovela do brojnih ovde granjanja, ali naravno nas samo na ovom mestu zanima to da li je ispravno postupila tan i da li su ove alternative eventualno mogle da budu odigrane. Naravno, ovi potezi su jednako dobri kao i poteze koji se ona opredelila, to je rokada. Vas naravno upućujem ukoliko želite da pronađete ove partije, odnosno da detaljno pogledate ovu partiju. Rokira i crna, e pešak uzima na d5, c pešak uzima na d5, skakač a3, dakle veoma, veoma sličan plan, vidimo da to praktično jeste zaživelo. Sada je skakač na svoj polje izuzetno elastičan, može na c2, može na b5, zaista skakač na polju a3, iako je ovako na ivici table, nikako nije sputan, u suštini ima veoma dobru perspektivu. I sada, naravno, kako odgovoriti crnim figurama, skakač sa b na d7 je bio odgovor džu. H6 se čini da je izuzetno dobar potez. Naravno, provocira belu da odigra skakač b5, a pritom onemogućava vezivanje po ovoj dijagonali koje može biti izuzetno nezgodno. Dakle, ovo vezivanje je u suštini veoma neprijatno i ukoliko bi lovac došao do polja g5, to bi moglo da se pokaže kobnim. Recimo, ukoliko skakač b5, skakač c6, razmena na polju d6, h3, i nakon lovac e6 čini se da crna bi imala dakle, bolju poziciju nego ono do koje je došlo u partiji. Dakle, u partiji nema ovog finog, da kažemo, preventivnog poteza h3, već odmah skakač sa b na d7, ali bela propušta da odigra lovac g5. Vuče top e1, što se čini da jeste normalan potez, sasvim prirodan, jer top pripada poluotvorenoj liniji, naravno, pritiska i pešaka, ali čini se da je na ovom mestu potez lovac g5 bio zaista opravdan. Sada h6 nema takvu snagu jer ne može, naravno, pomeriti lovca sa dijagonale, lovac h4, g7, g5 bi bilo veliko slabljenje, recimo ukoliko top e8, sada skakač b5. Čini se da je ovo mnogo bolji scenario za belog od onog što se dogodilo u partiji, posebno što sad ovaj lovac nije zaštićen. Dakle, dama ne štiti lovca, tako da bi on morao na polje b8, sada top e1, recimo, i čini se da bi bela imala puno, puno bolju igru od one koja je došla u partiji. Ali u partiji, dakle, nemamo lovac g5, već top e1, h6, naravno, džu ovu priliku koristi da odigra ovaj važan potez, skakač b5, naravno, lovac b8, mora štititi lovca, i na ovom mestu d4, udar u centar, smatra da je došao pravi čas za taj potez. Ali, postavlja se pitanje da li je to opravdano s obzirom da, recimo, lovac, crnoponi lovac nije razvijen. Moguće da je h3 ovde bio dobar potez. Pa ukoliko top e8, lovac e3. Najpre razviti lovca i sada praktično postoji mogućnost da se povuče d4 sa jačom snagom. Pa čak i da se isprovocira e4. Recimo, ukoliko na ovom mestu skakač b6 čini se veoma razložno, na d4, e4, skakač e5 i ova pozicija bi svakako trebalo da bude obećavajuća za belog. U svakom slučaju, bela ne bi smela da bude slabije. Naravno,
ima se još puno igrati u ovoj poziciji. Dakle, moguće na ovom mestu da je H3 uz lova C3 bilo bolje. Ali D4, E4 naravno. Sad naravno vidimo koliko bi ovaj scenariju sa D4 i E4 bio bolje da se lovac nalazi na polju E3. Skakač D2, sad ovako lovac i ne može da se razvije. Bele figure su prilično sputane, oba lovca su izuzetno slaba. I crni lovci deluju ovako iz pozadine, ali u suštini kada se ukloni skakač sa polja D7, oba će izuzetno jako proigrati, što ćemo vidjeti u nastavku. Skakač B6 i na ovo mesto F3. Opet prirodan potez. Čini se da bela u suštini nije do sada načinila ni jednu krupniju grešku, ali vuče poteze koji nisu optimalni, a čine se sasvim prirodno. Recimo, top E1 je bio takav potez. Takav potez je, videli smo, bio i D4, sada F3. Želi jednostavno da potkopa crnog pešaka na polju E4, koji očigledno smeta, parališe razvoj figura. Ali čini se da je skakač F1 manevar bio puno bolji. Recimo, ukoliko lovac G4, dama C2, i sada bi crna morala da pronađe neki modalitet da nastavi sa razvojem, odnosno da pronađe korisne poteze. Problem je u tome što ne može da koordiniše nikako topove, bar dogledno vreme. Podizanje topa, recimo preko šestog reda, je na ovom mestu interesantno. Naravno sa idejom skakač C4, ali naravno to su već sve planovi koji bi zahtevali neku mnogo širu elaboraciju. F3 na ovom mestu deluje opet logično, ali ne i optimalno. Top E8, lovac C2 i lovac D7. Razvojni potez. Možda je lovac F5 bilo agilnije, da ako kažem, ako neaktivnije. Ali lovac D7 i na ovom mestu veoma interesantan potez, moram priznati, meni ne baš najjasni, to B1. Dakle, ovo je jedan od onih poteza koji mi ne bi pao na pamet kad bi mogao 10 poteza da povučem na ovom mestu, ovo bi vjerojatno ne bi bio u tih 10. Tek kada vidim da je odigran, pokušavam nekako da shvatim šta je logika ovog poteza. Naravno, logika jeste da se povuče jako B4 ili B3, da se uzme i pod kontrolu polje C4, sve to ima nekog smisla. Naravno da se anticipira eventualno i razmjena na polju B5 i tako dalje, da se top eventualno, da top bude sposoban u nekom dogledno vreme da uzme na B5 i tako dalje i tako dalje, ali čini se da imala neke interesantnije alternative. Recimo top E2 jeste potez koji ne izgleda tako prirodno na prvi pogled, ali je sasvim razložan zbog toga što omogućava dami da dođe preko polja 1, da se razvije recimo na G3, na H4 u nastavku i da dođe do nešto povoljnije igre, da se takođe preko polja 1 ostvari jači pritisak. Ali dobro, naravno, šta drugo, eventualno skakač F1 ponovo, ali možda je kasno za taj potez, jer ukoliko sada uzme na F3, razmena na polje 8, da, može uzeti na F3, ali skakač A4 je jako. Skakač A4 je jako, jer naravno dolazi do ove značajne likvidacije materijala i jedino crna može biti jača ovde. Dakle, veoma problematično u suštini, jako potez to B1, teško da bi pronašli za pločom, ali u suštini pogledamo kako su grupisane crne figure, da kažemo, u ovom malom prostoru, dakle ovde, i u suštini veoma teško je pronaći koristan potez. To B1 i na ovom mestu E pešak je uzeo na F3. Naravno, opet, topa 6 je interesantna ideja. Skakač C8 je čak možda bolji odskok od skakača C4 i naravno sa idejom da top dođe na polje E6 u ovom scenariju, da se pojačava je snažan pritisak po E liniji. Ali uzela je na F3, skakač uzima na F3, skakač E4 i skakač E5. Moguće je umesto poteza skakač E5 da je lovac D3 bilo interesantno. Naravno, ideja je da se povuče B3, C4 i da se dođe do oslobađanja igre. Ali, dakle, tan vuče skakač E5, želi jednostavno da pregradi svojim skakačem E liniju. Naravno, skakač je toliko jak na ovom polju da ga crna sa velikom lakoćom razmenjuje. Lovac uzima na E5, pešak uzima na B5, pešak uzima na B5 i osvaja pešaka na E5. Znači, bela je žrtvovala pešaka u nameri očigledno da oslobodi svoju poziciju i da dođe nekako do daha. Naravno, ono što je ona, na što je računala, jeste to što sada ima lovački par naspram para skakača crne. Vjerojatno je smatrala da je jedan pešak žrtve vredan toga
i da će ovako, da kažemo, sada nešto otvorenijoj poziciji lovci doći do razmaha. U stvari će doći do veoma interesantne, potpuno paradoksalno obrnute situacije, da će u stvari skakači potpuno izdominirati do kraja ove partije i lovci nikako neće moći da se razigraju. Već prvi potez je, čini se, opet problematičan i jako je sasvim prirodan. Lovac e3. Postavljanje lovca čini se na lepo aktivno polje, napada skakača na polju b6, ali opet se postavlja pitanje da li su postojale bolja potezi. Recimo, dama d4, pa čak i ukoliko, dakle, top e6 jer je bio napadnut, sada b3 pa c4 i čini se da bi to bilo kudikamo bolje rešenje. Posebno sa mogućom razmenom i na polju e4, a mogućom razmenom i dama. Ali opet lovac e3. Čini se da je bela povukla veliki broj prirodnih poteza u ovoj partiji koji su nešto malo samo ispod optimuma i da je to bilo dovoljno. Dakle, top e6 i na ovom mjestu lovac d4. Čini se opet prirodan potez, postavljanje lovca na aktivnu dijagonalu. Šta drugo? Da li je uzimanje na e4 eliminacija ovog skakača dobra? Moguće, ali opet se postavlja pitanje šta bi bela iz toga dobila. Jednostavno, dala bi čak i lovački par koji možda predstavlja jedinu pravu kompenzaciju. Znači, lovac uzima na e4, uzima razmena dama, naravno, na polju d8, uzima na b6, uzima top na b6 i recimo c4 kako bi se učvrstili pešaci. I postavlja se u stvari pitanje da li ima dovoljno kompenzacije možda u nešto aktivnijem položaju topova, mada se i to postavlja pitanje da li je slučaj bela ove pozicije. Čini se da je crna trebalo sasvim lagano da dobije ovu partiju, posebno ukoliko uspe da razmeni jedan par topova. Sa dva para topova bi se vjerojatno bela bolje branila, ali recimo kralj f7 čini se potpuno prirodni potezi i recimo f4 i kako odbraniti ovu poziciju belim figurama praktično nemoguće. Dakle, opet lako je kritikovati, ali čini se da lovac uzima skakač na polje 4 nije bilo bolje od lovac d4, čini se da je pozicija već previše slaba. Skakač c4, lovac d3, dama g5, izuzetno agilna igra Ju i vidimo sada kako skakači praktično dominiraju pločom. B3 pokušao da progna skakača, povlači se na polje d6, top b2, naravno top štiti pešaka, ali praktično spreman je da se uključi u igru po drugom redu gde god je potrebno, udvajanje topova po E liniji, dakle sad imamo sva četiri topa na E liniji, skakač F5 i na ovom mestu lovac C2. Pokušao da prekomponuje svoje figure, dakle lovac C2, dama D3 i da formira bateriju koja bi se kudikamo jače obračunala ili da kažemo suprotstavila crnoj armiji. Šta drugo na ovom mestu, opet je pitanje, recimo ukoliko top f1, čini se da je skakač uzima na d4 dobro na ovom mestu i f5 i praktično bela se nalazi u svojevrstnom cugcvangu, ali na ovom mestu, dakle lovac c2, skakač h4 i dama d3, dakle to je ideja na koju je želela da poentira Tan i da pokuša nekako da se suprotstavi. Na ovom mestu opet pomenuto f5 je sigurno dobro, ali povlači veoma interesantan potez, skakač g6, skakač g6, dru, naravno skakač može doći i na polje f4 i na polje f5, zavisnosti od okolnosti, u suštini veoma je teško pronaći dobar potez za belu. Izbor Tan je bio potez lovac e3, tempo na damu, dama h5 i na ovom mestu c4. Jednostavno želi da dođe do daha, da nekako potkopa i ovog skakača, da pokuša nekako da dođe do kontra igre, ali se ispostavilo da je za to prekasno. Moguće da je lovac d1, bilo interesantno, dakle opet ovi skeneri, dakle x zraci su uvek neprijatni i uzmaci belog topa bi mogli biti neprijatni u nastavku, ali c4, skakač je 5, tempo na damu, kuda? Dakle, ona je uzmakla na polje d4, postavlja se pitanje da li je bilo moguće uzeti pešaka. Dakle, to je u stvari jedina dilema na ovom mestu, ali čini se da to nije bilo dobro zbog, naravno, skakač c3, dvostruki udar i sada mora dati kvalitet. Mora dati kvalitet da nikako nema dovoljnu kompenzaciju. Dakle, dama d2, recimo, skakač uzima šah, top uzima i recimo skakač g4. Dakle, pretnje su mnogostruke, skakač je toliko jak da praktično
On se sam svoje ručno bori praktično protiv svih belih figura, još ima i kvalitet, dakle, više. Znači, apsolutno beznadežna pozicija za belu. Dakle, pešak na polju D5 je praktično indirektno branjen, stoga dama D4 i top G6, izuzetno jak potez. Sada je očigledno bela procenila da je, kako kažu, vrag odneo šalu, da mora uzeti skakača na polju E4, više ne može čuvati svoje lovce jer oni nikako ne proigravaju. Šta drugo je bilo moguće, recimo sklanjanje kralja, ali kuda? Dakle, gde gora se skloni, on se nalazi pod udarom u suštini neke od teških figura crna. Recimo skakač F3, razorno, apsolutno razorno. Ne može uzeti, kao što vidite, na F3 je naravno dama F3 i sledi matiranje. Stoga, dakle, uzima skakača na polju E4, pešak uzima na E4, kralj F1 pokušava da se ukloni i sada sledi fantastičan taktički udar. Dakle, skakač F3 je apsolutno razoran potez, tempo na damu uz mnogostruke pretnje. Dakle, izuzetno lepa, praktično, da kažemo, briljantan svršetak partije Zhu Wenjun. Sada nema izbora, jednostavno, vukla je dama D7, pošto je dama napadnuta, pokušava da pređe u kontranapad. Naravno, uzimanje skakača je apsolutno nemoguće zbog mata koji se forsirano sledi. Dakle, dama je H3 šah, kralj F2 i sada može birati gde će dati mat, može, znači mat je i na F3 i na G2, dakle, apsolutno prelepo. Stoga je, dakle, ovaj skakač nedodirljiv, dama D7, skakač H2 šah, kralj G1, dakle, povučeno još nekoliko poteza, čisto nije žela da preda, bar da odoleva do 40. Skakač F3 šah, kralj F2, još jedan šah, G3 blokira i dama uzima na G3, naravno, sada ovde je mat apsolutno neminovan, zaista je pokušao da pruži maksimalan otpor tan, ali nikako to nije vredelo protiv izuzetno raspoložene Zhu Wenjun. Nakon ove pobede ona je povela sa 2 poena razlike, u nastavku je tan uspela da smanji za jednu pobedu, za 1 poen prednost, ali je meč okončan sa 5,5-4,5 u korist Zhu Wenjun. Dakle, ovi mečevi u ženskoj konkurenciji su inače slabo propraćeni. Ovog puta to nije bio slučaj jer igrano u Kini, igrali su dve kineske i oni su napravili toga spektakl, ali problem je u tome što FIDE, dakle ova naša zlosrećna šahovska federacija, dosta luta sa formatom, tako da se može ispostaviti da će Zhu biti šampionka sveta manje od par meseci, jer se već krajem godine igra novi šampionat sveta, ali ovog puta po kup sistemu, dakle na ispadanje, i pritom ona startuje kao jedna od ravnopravnih učesnica, dakle jedna od 64, što je apsolutno besmisleno i u suštini devalvira ovu veoma, veoma značajnu titulu. Nadam se da vam se ova partija dopala i sve vas srdačno pozdravljam.